Kako dostojanstveno stariti? Za nama u studiju Nataša Zambov i Zorica Akerman. Dobro jutro, dobrodošli. Kako ste nam lepe. Dobro jutro. Variću komplimenti sada. Ajde, Variću, da se iskupiš. Ajde, kasnije. Da. Evo, bila je tvoja ćerka prošle godine i ja sam mislio da si ti. Uspelo mu je. Da li slušate to? Uspelo mu je, a htjela sam da ga opravdam, da vidite ove knjige ispred njega. Da li vi shvatate da ne postoji ni jedna tema koja je njemu bila zanimljivija? Čim vidim neke knjige, izgubim pojam, vremeno. Čak i lepotice mogu da... Da čekaju, vidite vi to. Da, da, da. Moja supruga Vesna, s kojom si se družila i možda će se ponovo družiti. Vrlo rado. Pozdravljam Vesna. Ona nikad nije bila ljubavna na druge žene. Isključivo je bila ljubavna na stare knjige. S razlogom. Znači, jedino zbog knjiga je bila u senci. Tako je. Ali evo, izvinjamo se što ste malo pričekali. Naravno, Marić je glavni i odgovorni za sve to. Za kašnjenje, tako je. Hteli smo da pričamo o jednoj važnoj temi, danas posebno važnoj temi, kada govorimo o samopouzdanju, kada govorimo o kvalitetu života koji se danas, hvala Bogu, produžava i kako planiraju razni stručnjaci, da ćemo doći do 120. i do 130. godine, vidjet ćemo kako će to funkcionisati. Ali neke američke studije su pokazale da su žene zapravo najzadovoljnije svojim izgledom tek negde nakon 30. godine, to je oko 31. godine. Kažu da zapravo nije to možda najlepša forma onoga što su imale tada oko 20. 25. kada je lice bilo zategnuto, kada nije bilo viška kilograma, kada je sve bilo onako, kako bi se reklo, mlado i lepo i jedro. Međutim, tek oko 30. godine žene počinju da shvataju sebe i doživljavaju na jedan drugačiji način. Ali nešto se desi posle neke 40. i isto ta istraživanja pokazuju i onda naprosto žele da menjaju nešto na sebi. Ono što vi možete da nam pomognete i kao stručnjak i kao neko ko ništa ceo život nije radio na sebi, kako da volimo sebe upravo onakvi kakvi jesu? Pa ovo što se tiče studija koje su pokazale da su žene najzadovoljnije svojim izgledom oko 32. godine, to se zna i naravno to razume. Međutim, vrlo često se dešava... Jesu žene najljepše u 31. Pa mislim pa sa 31. druga, peta, nije to neka u tom uzrastu, da tako kažem i tom godištu i tom razdoblju, to nije neka razlika, ne možete još baš da prepoznate ženu da li ima 31 ili 33 godine. Danas je baš teško, možemo prepoznamo. To je vrlo teško. Ni da ima 50 ili 60. Ili 20 ili 40. Da, pa ne, nije to poenta da budete večno mladi i da ličite na svoju decu i da se ne mrdate i da koristite Photoshop i krijete se za te neke virtualne stvari. Ljudi znaju koja. E, sad, Varić je znao. Iskupuje se još uvek. Jeste, tako da u svakom slučaju ono što je činjenica to jeste da su žene po tim studijama i da obično, to su isto studije naše, da ljudi koji su prijatnog izgleda, koji su lepuškasti, koji nemaju viška kilograma i tako dalje, lakše nalaze posao, lakše se zapošljavaju. Ali isto su, ako već pričamo o studijama, isto su studije i velike istraživanja došle do toga da recimo u školi profesori, kad ste lepo, pogotovo za ženu, kad ste lepuškasta žena, zgodnjikava, simetrična, sad je lepota, to je sad neka druga priča, ali eto nešto što je opšti pojam lepote i privlačnosti, da profesori često misle da niste dovoljno pametni. Tako da postoji, to je nekako i mač sa dve oštrice. Nekad lepe žene imaju drugu vrstu problema, da obično ih ljudi ne doživljavaju kao dovoljno ozbiljne, pametne, obrazovane i tako dalje. Ali to je sad neka druga socijalna problema. Ali je druga... Da će žene koje nisu tako obdarene lepotom možda bolje prođu u životu? Pa ne, stvarno, zato i kažem, postoje mnoga istraživanja gde žene koje su, kažem, nekako lepe i privlačne, ne otkriju... One su na udaru, ne samo muškaraca, nego i drugi žena. Jeste, i ljubomor i tako dalje. Jeste, tako da je to činjenica. Ali ono što ja zaista podržavam, pošto se 30 godina bavim lepotom, estetikom, vežbama, mislim, sve ono što je neki zdrav život i pogotovo, naravno, u Laser centru koji vodim 30 godina, svakako sam za to da se mora voditi računa, da je to neka nega i za neko kontrolisano starenje, ako tako mogu da kažem. Postoje laseri, postoje fileri, postoje PRP, postoje strašno mnogo tretmana različitih da vi možete na prirodan način da ipak izgledate sveže i lepo.
lepo. Svojevremeno bile u dilemi da li da dođu da vežbaju kod tebe u divu ili da idu da se operišu. I oni su smatrali to operacija može za par dana će biti kao u mladosti, ako tebe to traje, mora da vežba i uznoju. Mora da promeni način života. Način života. Pa gledaj, nije. Mislim, u suštini, ono što je činjenica, to je da sve ima svoje vreme. Znači, vi ne možete ni kod nas u Lasiv centru diva da sada uzmete pa da, ne znam, da osoba koja dođe sa 60 godina prvi put ili 55, to se recimo dešava i sva ponosna kaže dobar dan. Dobro, ti garantujem baba devojka može da... Ne, ne garantujem, nego baš zato i kažem. Ona ponosna, znači, uđe kaže, dobar dan, ja ništa nisam radila na sebi, misleći da je to nešto dobro. Mislim da, recimo, Zorica je baš lepa žena i to je okej. Ona je morala da farba kosu. Zorica je da bi lično na Marića. Čekaj, da moraš da farbaš kosu da bi ti neko verovao koliko imaš godina. Ne, ali evo, ja sam neko ko je u javnom poslu aktivno 5 godina od kad sam se pojavila u jednom muzičkom takmičenju i stigla do kraja sa programom starogradske muzike i svi su onako bili iznenađeni, kažu, Bože, jedina seda pevačica. Tako da sedi voditelj i seda pevačica, obećavaju jedan lep dan. Nije, ja moram da šatiram kosu da bi mi ljudi više verovali. Je li to stvarno prirodna kosa skroz? Da, da, da. Imate fantastične prirodne pramene. Da, da. Pokušavaju sada, imperativ je biti siv. Znate li koliko je teško dobiti tu boju? Znam, rekli su mnogi frizeri da se ne menjaju. A čekaj, tebi je to prirodno? Prirodno, da. Vi niste radili nikakve korekcije na sebi? Pa nisam imala stvarno potrebe. Ja sam imala, rekla sam baš i Nataša, imala sam nekih hiruških intervencija koje su mi jako teško pale i nakon toga nisam u strahu da nekog dana uradim. Ali sve ovo što je ona nabrojala u smislu tih nekih neinvazivnih tretmana, apsolutno to podržavam. Ali nekako kroz ovaj moj umetnički život koji je ipak drugačiji, smatram da to što imamo unutra, ta neka radost koju nosimo, ja kao lav, i uvek to negde ističem, ta neka borba za stvaranjem i čuvanjem lepote daje taj sjaj. Jer vi možete da budete i urađeni i u Photoshopu i da odete na ne znam koliko tretmana. Ako vi u duši niste srećni i zadovoljni, ne emitujete tu radost. Ništa ne može to da popravi. Ali ono što me samo zanima, Nataša, vi ste sad pomenuli da u redu je da neko čak i dođe u 55. prvi put i kaže dobro, imam zaista, osjećam se mnogo mlađe nego što izgledam i hajde da popravimo te sitnice koje se daju popraviti. Da li to treba redovno posle da se radi ili je dovoljno neka mala korekcija, neki mali, ne znam, tretman koji će možda ispeglati te sitne bore koje kada vidimo gledalu. Znate, ako sve u životu ima neko vreme svoje, znate, tako da to kad sam rekla nisam, nemam ništa protiv da dođe žena prvi put sa 60 godina, ali kažem, očekivanja su nerealne. Aha, dobro. Očekivanja su nerealne, razumete, to je suština. A pošto ja ne bi ovoliko dugo trajala da nisam toliko otvorena, tako da ja odmah i kažem, ako mene pitaju, a često me pitaju pošto znaju da sam dugo u tom poslu, pa da mogu da procenim. Znači, ja nisam za to da se, apsolutno sam za to da krenete na vreme da se negujete. Kad kažem na vreme, to je već oko 30 godina. Pa neku, u zavisnosti od tipa recimo kože, mezoterapiju, PRP, neke sitne korekcije koje vi možete ako imate proširene pore, masnu kožu, ako ste kao devoj imali ili mladić akne, pa su vam ostali ožiljci, pa morate čim se probudite tonu šminke da stavite na lice i tako dalje, a postoje laser, ja kažem, laser je zaista magična reč. I za vaskularne promene, znači kapilarčiće, proširanu kožu na licu, ne, ne, laseri dermatološki rešavaju, masaža, nažalost, može da vas relaksira ili imate one neke anticelulit. Međutim, laseri su, kažem, čarobna reč, zaista vezana za kapilare, flekice, proširene pore, ožiljke, različite promjene na koži. Zašto to sebi ne bismo priuštili da lepo, polako, eto, sredimo malo kožu, a kasnije, što se tiče bora, to je sad stvar izbora. Ili će neko da stari prirodno i da to prihvati, ja sam i za to, ili će malo ipak da doda nešto, malo da koriguje da bi izgledao sveže. Rekli ste jednom prilikom da lepota nije prolazna, samo se s godinama menja. Pa da, to stvarno i mislim, evo, vidite mene i Marića, na primjer. Vreme stalo. Ko je mlađi lepši? Ne zna se ko je mlađi. Zorice, za kraj, šta biste posavetovali mladim ženama i onim starijim koje žele samo da se
malo sam osjećaju drugačije, iako je sad stvar kako smo shvatili sve iz glave. Strah od godina, treba ih prosto, ne treba se boriti sa životom. Ne treba biti ponosan na svoje godine. Svakako, sa životom se treba grliti, ja to radim svakodnevno, bavim se umetničkim vezom, pevam najlepšu muziku na svetu i kada vidim radost kod slušalaca, meni je to, ne mogu vam opisati, to je jedan eliksir koji produžava život. Tako da, eto, te zlatne godine treba negovati, slažem se, treba i početi sa negom na vreme za mlade devojke, ali da ne treba da se plaše godine koje dolaze, jer svake godine imaju svoj benefit. Neke svoje šari. U divu ili dolaze na vreme? Pa zavisi neka. Dolaze mlade devojke? Pa dolaze i mlađe dolaze i rekla sam različite starostne, zavisi. Mislim, prvo mi se radimo i dermatologiju, pa se dolaze mnogi ljudi sa zaista problemima i nega i tako, ali naravno da dolaze, ali ja bih samo isto rekla što kaže Zorica, imate puno ljudi, možda i vi znate privatno ili ovako naravno kroz javni posao, da tokom godina i žene i muškarci zaista nekako postanu lepši. Imate i taj fenomen, ali ja mislim da je to ovo što kažemo, znači neko samopouzdanje, da ste zadovoljni svojim životom, jeste, svojim izborima i jednostavno vas više ne trčite za svaku boru, svaku tačku, tako da imate i takvu slučaje, tako da eto, po izboru. Po izboru, ali nega i preventiva je uvek na pravom mestu, na prvom mestu, tako je, kada govorimo o zdravlju, izglede, a zapravo naš izgled je negde i slika našeg zdravlja, kada govorimo malo i dublje. Vidimo se uskoro ponovo i hvala najlepši. Hvala vam. Ostanite tako mlade i lepe i onda se vidimo uskoro da damo neke lepe savete.